Naš sekretarijat je radio u saradnji sa republičkim institucijama, stručnim institucijama, sindikatima, poslodavcima na izradi ovog programa i upravo ovih dana je u toku jedna široka rasprava u Vojvodini o ovom programu koje uključuje susrete sa privrednicima, kratko obrazloženje programa i molbu da svi oni koji imaju određene primedbe, sugestije, predloge za obogaćivanje ovog programa se obrate pismeno ili usmeno, jer svaki je predlog izuzetno dragocen, da bi u konačnom tekstu ovoga programa tačno mogli da utvrdimo sve one ideje koje su korisne, koje su došle od privrednika. I to nam je jako bitno. Ovaj program je i nazvan program za poboljšanje stanja u oblasti privrede, preduzetništva i zanatstva u Vojvodini. Upravo nismo želeli da nikakvim bombastičkim naslovima precenjujemo sebe. Znači, nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine, nadležnosti lokalnih samouprava mogu doprineti samo poboljšavanju stanja, dok suštinskom menjanju stanja mogu doprineti mere Vlade Republike Srbije i vi ste svedoci da u poslednjih par meseci imamo niz značajnih mera koje, čini mi se, imaju za cilj i imaju šanse da poboljšaju ukupan privredni ambijent u našoj državi. Sigurno je da mere koje se odnose na smanjenje fiskalnih opterećenja, na mere koje se odnose na regulisanje najzad u ovoj zemlji sistema i rokova plaćanja, mere koje se odnose na rasterećenje određenih obaveza, kamata i svega onoga što je opterećivalo privredu, su dobrodošle i mi kao pokrajinska vlada, bez obzira što vlada neka fama o neprekidnom sukobu republičke i pokrajinske vlade, ne, mi kao pokrajinska vlada smo uvek spremni i podržavamo svaku onu meru koju donosi republička vlada, koja doprinosi stabilizaciji stanja i u oblasti privrede i u drugim oblastima. Tako da, apsolutno podržavamo ove mere koje se donose, a koje služe za opštu korist i za poboljšanje stanja u privredi. I mislimo da su one dobre. I očekujemo da će one pomoći znatnom delu privrednika u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Naša obaveza je da shodno nadležnostima autonomne pokrajine Vojvodine, shodno nadležnostima naših lokalnih samouprava koji ima 45 u pokrajini, napravimo takav program kojima ćemo podstaći razvoj privrede, pomoći razvoj privrede i preduzetništva i zanatstva na način kako odgovara i našim nadležnostima, a i budžetskim sredstvima kojima raspolažemo. I ne želimo da bežimo od odgovornosti, niti želimo da se krijemo iza malih nadležnosti. Ja ću javno reći i ovde, kao što i svuda govorim, nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine u oblasti privrede su sasvim dovoljne da mogu služiti kao osnov za značajno poboljšanje stanja. I svaka priča o tome da su nadležnosti male i da su toliko male da ne vredi ništa po njima raditi, predstavlja u suštini zaklanjanje i predstavlja liniju manjeg otpora, gde neko pokušava da se kroz male nadležnosti zaštiti od nekih eventualno neuspeha koji mogu nastati. Nadležnosti su dovoljne i upravo je ovaj program pravljen polazeći od toga da su nadležnosti dovoljne za poboljšanje stanja. Jednostavno, ono što je optimističko i ono što je dobro, da po svim ekonomskim pokazateljima predstavljamo, znači, najperspektivniji ekonomski region u Republici Srbiji, što s jedne strane treba da nas ohrabri, a s druge strane i to što imamo najbolje rezultate, ti su rezultati još uvek objektivno teški i mogu biti mnogo bolji. Drugi deo ovog materijala predstavlja neko naše nastojanje i mislim da je to najvažniji deo materijala. On polazi od toga da ni jedna kratkoročna mera, ni jedna dugoročna mera, ni jedna podsticajna mera neće imati efekat u državi Srbiji ukoliko ne promenimo način svog razmišljanja, način svesti i način ponašanja.